Osman, ovo je Hanuma, je li, supruga? Ovo je čiji? Ovo je moja sestra. Sestra? Sestra. Sestra, ja se ne znam, ne sestra. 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 Vidi da sam ostavila pobudava. Povođa mladost. Godina mi žao nije. Godina mi nije žao. Al sam blesao. Jao. Ja ona je neki dan plakala, ja počeo pijati, ali sam blesar, što za tobom dane gubim se, ne nađem drugu, pa da ljudi, a ne suze teču. To se radosno. Pa macan prije. Zato je macan, hoće. Kako prolazi reko penzionerski dani? Zaletiš li se ovako, šta radiš li još? Jesi čuo ikada kad pušće kokoši iz čumeza, kako onaj govore, viće, kako ko? Ja sam Šadi, merhaba. Ja sam Bijelka. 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 Jel dobro izgovara? Tako ime. Lijepo. Ja sam Hodžić Hodža. Hodžić Hodža. Hodža, Hodžić Hodža. Uživate, vidim ja. Pa šta ću drugo, da sam radio, moj brate. Što je puno, jel le? To je previše. Pa da nisam nastradao na poslu, još bi radio. Ozbiljno. Mene je satrao ona viljuška, bio sam u bolnicu godinu dana, slomio ovaj kuk, da sam bio u Bosni, ostao bi valio. Ti znaš da je Njemačka... A nastradao si u Njemačkoj? U Njemačkoj, pa da. Da. U Bosni ja bio po licima. Pa iz cijelog svijeta dolazi te glavne od te operacije. Da. Ko je stariji? Pa ja. Koliko godina je starija? Ja sam starija oko tri godine. Tri godine. A koliko Osmane imaš godina? Nemam, ja ni 80. Nemaš? Pa će hoću da idem još ženica, dovedem pomoćnicu na dan on, da ja pomogne. Na Vlašći ima veliča obonica, pišu na internetu. Hoću malo da saznam kako je bilo živjeti prije, kako je ovo selo nekada bilo, kakav je, je bilo teško djetinjstvo? Pa bilo teško, samo sa koruza ljila i ništa se nije imalo, samo kuruz se i ja lošao u vojsku sa 50, samo jedna kila spasla da bačila vojska. Ozbiljno? Pa da, nisu imao što je samo koruza sa ljila. Znači žito i žito? Pa da. 50. godine sve živo izgorilo, bilo gladne godine, izgorilo sunce, sve. Koje godine je to bilo? 50. 50. Pa da, šta je to bilo, moj bret, ovo je naroda niko nije preživio preko 60 godina. Pa gladne godine, slaba hrana, orala se kopala, niko preko 60, ja imam 80, ja još 80. Evo, vi i sestra? Jesi sestra. Imate li još braće i sestara? Pomreli. Pomrlo sve. A koliko vas je bilo? Pa bilo nas... Bila je... Tri, brat je umro su, maštini tri sestre, da je česa, pilije, zlatka, gdje mila, tri sestre i brat. Znači, bilo vas je šestero? Da. Yes. A ono mi je sin u moj crvenoj majci. Aha. I staha u moj plavoj. A ti si Dajđa? Da, ja sam Dajđa. On je Dajđa. A ono je moja pomoćnica, ta što ide. Dobro. Zamola je da je ne snimam. Pa ne da, mora ko dovoziti šipe, pa će vidjeti finu bluzu, pa će čupati. Aha, ne skirajte se. Ja neko novi došao, ona sjede ovdje i on, ja uzmem pušku, imam ja pušku. Rekao, izlazi odolina.
U zatvor. Jel sačmara? A? Jel sačmara? Šta je? Karabin? Karabin. Lovački? Ako i ono ispričaj. Ko je? Onu robu, onu ciganku. Šta ti je rekla? Pa ciganka tu prodavala. Prodava ako imam ženske ove bluze, haljinu dole gori i mi sjedimo tamo. A na ciganka na njih vratima. Bježi, reko, satrmi tu lisu, ne ulazi vamo, šta ćeš vamo? Ana viče njoj, moja nešta, kako ovaj tvoj did? Svekar. Svekar, kako je lopov. A to bi bilo krivo, znači. I policajac, kad smo išli iz Njemačke, u Austriji isto policajac, Austrijanac, gdje se potpiši, gdje se ovo ono, velim ja, izvini, to mora ova moja potpisati. Ako ja ne znam Bogem pisat, ja znam pišat. Viče on, pa ovaj tvoj svekar lopov. Opet svekar. Nisi njemu opsovu. Pa šta ću psovat, ja neću, ne znam pišat. Nismi o policiji, jel? Bilo bi prenoćiti u pritvoru. Ovaj tvoj svekar lopov. A šta je rekao doktor, gdje? U Njemačkoj. Šta, kad se pobjedio, jel, kad je nastradao? Kad je bio doktor, ja ošao, bio doktor, on je se znalo govoriti, on doktor iz Mostara. I onda ode kod doktora i on meni plati, ja on meni da bolovanje, ja njom moram platiti, pa ja idem na crno raditi. Aha. Svašta bio. A vamo od firme? A vamo od firme, pa da. Da, pa pametno. Napravljiš pa da, onda je polom njim, polom meni. A, u talu. U talu. U talu. A šta je rekao on? Dođi ti češće puta, pa će te... Imao tu li... Gdje oddao ti časa ima? Da. Da je časa osmene, šta si stisla? Ma koji je srušio? Ne znam ja. Morao biti neki miš. A da mi kažete, Bjelka, koje je sad vaše prezme? Nije više Hođić, jel? Sad sam Tutić. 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 Gdje je to prezme? To je prezme dole u Bihaću. Kod Bihaća tamo, evo Bihać. Bihaća. Dobro, dobro. Nije prezme, ovdje je smo Tutić, rivili, gore u onoj šumi, tu ima gore selo. Tu je Tutić, Bileno. Ne vidi, ja sam jedna kuća. Ne vidi se sada, da. E, tu je ona u gori. A onda je bilo onda Tutić, a bilo sam Božić. A kad ste otišli vi odavde? Imao koliko? Pita Boga, ima dugo. 60 i više, jel' de? 60 godina, sigurno. Ima više. Pa ako je njoj 80 i nešto? Pa eto, ima sigurno 40 godina. Da. Jel se promijenilo ovdje šta ovo selo? Ah, da šta, nema narodne to. Eto, šuma došla u potak dole, eto. A nije bilo? Pa nije bilo, gor selo bilo veliko. Ozbiljno? Da, jel' sam... Obradiva zemlja, jel'? Bila. Sve kuće bile. Ajena, sve zaraslo. Nikoga živi. Sad se kuće ne vidi. Ne vidi ni kuće, ni ništa ne ima. Sve trnje. Je li manje danas naroda u selu? Pa nema niko. Stari pomrli, omladna ošla vani, nema niko. Smanjilo se. Nema niko. Bićeš ako odješ dolu sela, nema nikoga. Bio sam malo dole kod Munire i Muje. Crnić. Ja. A gore, aha. Bio sam malo kod njih isto. Sustu kao Muju. Jesam. Neka sam. Jesam, Boga mi. Lijepo izgleda. Pa izgleda, spapunio se nešto. Ali mlađi je. Bio sam ga ja u prodamce. Što si se Muje spapunio? Sve ono. Olge Crnić. A bio si kod Zene, Božić isto. Jesam svratio, da. Za Stričevićem. Znači rodbine. Aha. Familija. Yes. Zena. Ramućkina. Zena. Nema, ovo mi je sestra. I imam, nemam sve o to... Pomrlo. Ne, ja sam svraćao dole kod Zejne, Zejna, prezme kako bi, Bože. Hođić. Hođić, Zejna, da. Yes.
Ba, bolesna je. Ne, to je bolesna, to je umro je u mog Stričevića žena. To ja i kažem, ona je u tvojoj familiji. Jes, je moja familija, ona je Zahorića. Ona je došla Zahorića. To mi je Stričević bilo. Bolesna je, kažu puno. Jesi mi ti Osmane sad najstariji u selu? Pa ja ne znam, ima li ko stariji. Ima Zeina, jel de? Zeina, dobro, mislim muškarac. Od muški, ja. Ja sam najstariji. Jesi, jel de? Ja ću ako Bog da naživiti od te žene, sve. Ja moram pokrapaju, šta ja mogu? Šta ja mogu? Jel, daj mi sad reci, ali budi iskren. Jel čitav život ovako bio sa osmijehom? Sa šalom? Život bio sad, ali ovdje gdje ja sjedim, ja sam svaki dan godinama pio litru vina, litru vode. Rekao mi, doktor, jesi ti pio kad bio mlad? Dakle, nisam nikad ni triznio, kaj ne prekidaj. Kaže, popi makar jednu litru dnevno. Rekao, dobro. I ona počela ga lamiti, jeboti čača doktora. Ono, rekao mi, doktor, ne prekidaj. Puta margarina naučio na taj pihar motra, oni kažu, kaj ja znam. Da. Litru. Pa litru. Jel si smanjio? Ubijem ja, dođu mene ovi moji rođaci, imao što vole popiti, hajde tetak, hajde te donesu, ja imam uvijek kištrama. Onda i ja s njima živio, neko popijem. Koliko godina si bio vani? Bio pa 10 godina. A u Boga mi. Pa 10 godina sam bio vani u kampu. Da? I onda, nisam ja radio, ja sam radio jedno 20 godina i na poslu. Na poslu me ovdje imam, da nisam bio u Njemačkoj, ostao mi invalid u kolicima. Imam, zavrlo mi, u Ješkarima predsjedno, ja imao ovako kombi, ja bio onaj variot. Pa jesu ti stavili sad metalni kuk? Pa metalni kuk, metalni, zavarali, šta je bilo, ja pojma nije, ja sam bio u kombi, bio sam čitav dan i noć, oni su to meni pravili. Jesi dobio kako oštetu? Pa dobio sam 30.000, trebao sam dobiti više. Pa šta ja znam, govorili mi ljudi, uzmi advokata, moraš dobiti 50.000. Više, jel? To mi nakon dali, šta ja znam. Gledam, ima to papira, možda malo jedan. Gdje uzim jedan kolač? Poznaj me, popi suki. Gdje uzim kolač? Zovete sin? Hoćemo. Hoćemo, haj. Hajmo, ja moram sutra nazad. A budete i vi vani, jel? Hoće ona da mi ručam. Nemam ja vremena, treba pripremiti šta mi treba zastoj. Kako ću mi ručiti? Treba ujti na put. Evo je smiloć, vas zavstvo. Ove kolače... Allah ima anet. Allah ima anet. Hvala vam. Bek zbači. Treba vas dan sutra da volano biti. A de. Ja i draga jednoga zamana, rodili su ugodno dana. Jel da ona izgleda starija od mene? Sestra? Ovo je sestra, ovo to je žena. Izgleda starija od mene. Aj, sad. Ajde na špigu. Još ja kupujem skupe one majice. Jel da? Ti hoće da ja izgorim. Ajde na špigu, na kviđa koje stavim. Ja odišem sve pare za njene košulje i ovoju. A je li istina ono što sam čuo da si se ženio više puta? Pa ona, ne znam, nija treća. Dobro. Treća, ja hodo pio i dođe familija njezna i babo plače. Šta je baba? Veli je došla, odoli je. Ma neka zva, bit će druga. A odakle si bio oženjen prvi puta? Pa bio iz Orsa, iz Bihaća, treći put, onda i ona je odlina i od Prvo selo. A? I tako da ona nema, veli babo, ti se oženi pa ti hajde, kod god hoćeš hoda, nema kod zvolo, ovo s oralo. Ovo se sijeli kurac. A koliko ste sad dugo zajedno? Od ovom dušom. Eto, imamo djecu sad prije 4 godina, 50 godina. Hvala vam, hajde vidimo se. Hvala vam da ste vidi zajedno. Hajde vidimo se. Dolacimo bio. Evo, hoće ovaj majster da me uslikao pa da metne na ane. Koga ću mi traži da te gledamo? Da uslikao pa metne na šećer da djece ne kravi. Sad mi ispitaš, tako zbaviš, da ti mi to pa da ufaš.
Ajde vi, Alan Marić. Alan Marić, ajde dođite, vi ćemo se po Bogu. Ne mogu noge moje, brate, hama nosat. Ajde. Gledaj pa ću umjetne... Hoćete i vi, Sanja? Eto, evo, slikat ćemo. Ću umjetne šećer da djece ne kradu. Znaš li ti da su žene poslao šeće na ljudu te gambare? Ajde, sad ćeš mi pričat, da i to čuje. Aj, Maja, da si mi živa i zdrava, hvala ti. Ove sin, to je sve u Austriji, u Njemačkoj, sve su ošli. Nema, to je selo prazno, koje god mogu ošli. Sad će ome selo, vidi, sad šuma i pas. I vrati bježem. Šta veliš, Osmane, pitao sam je, znam ja razliku nešto između muškarca i ženi. Čega? Šta si ti sad pošao? Čega je žena poslala, u čega? Čega je poslala žena, znaš? U čega? U šeitanu. A ljude pengambara. Nisam to do sad čuo. Pa njezin čače hođa. On je glavni hođa u ovoj skroj dolni od ovine žene. Dobro. Tvoj punac. Moj punac. Ti znaš da hođa, znaju sve živo. Da? Kako je bio. A to si od njega, jel? Pa on tako govori. Ja pa da. Aha. Hođa, kad sam se ženio i došao, čuo bio on u Bihaću i došao. Znaš kako mi je ime nadio, veli, gdje ona rospija ošla za Zrmonju, nadio mi Zrmonju. Zrmonja? Zrmonja. Jo, čeka, ali vidi, aj, malo sam se nasmio, znaš, onako, kad nešto izgovori, ali šta znači Zrmonja, šta je? Pa lopov, Zrmonja mu krao kuruza, krao mu, on imao u prekuću, ono velika jabuka. Pravio pa, zulume, zulume pravio, jel, što bi rekli? Pa da. Zijanče? Sve veli Zrmanja, sve lopu. Pokrom i čeri. Čeri, pokrom i krastavce i one jabuke, sve pokrom. Već kako si, ovaj sen je rekao, kuši voditi, haj ti. Ja, a on svirao harmoniku. Pa, rekao ja da neću ja ništa raditi, samo ja babo prodao, ja jedini babi. On prodao volove i uzao meni harmoniku. I ja kajem ti, samo ja ću te učiti pjevati. A ja svirat po svadbama, nama hoće. I pare? I pare nisam meni da svirao nikako. Nikada, evo? Samo on kaže baba neko, ona orje ti, hajde se dobiha, čaj guda. A gdje je harmonika? Ona je. Jel Isra čitala? Yes. Jel istina ovo? Yes. Kaže, osvojio vas je harmonikum. Prevarilo me. Izvini, znači prevario harmoniku. Rekao da će biti pjevačica. Čuvite pjevati, samo ćemo po svadbu odati, pjevati, svirati. Znači, slatko je slago. Eto. Pa da, ali treba zato dževapiti. A, evo saznalo je da je dobio i nadimak od punca. Zrmonja. Ovo je ošto za njega Zrmonja. A harmonika je dan danas čitava, jel? Jesu, ja čitava. Babo ostala harmonika u životu? Babo je li tu negdje? Jedna je u garažu. Babo, ajde, snimće je poslije. Snimće ili... Ili da je donese. Babo prodao volove i uzmo ja. Pa ti znaš, u nas doba biti samac. Svaki mu petar, sinova, desetaru. Da. Tu nije se znalo da je bilo po desetaru djece. Ono hajcalo dok je god moglo ne roditi. Samo je hajcalo, pa neke dvajestaru. I on znovu izved, ko će mi to ne? A to sad ne vedi, da nema trojno rada. Ne daj Bože, nećeš povući. Nije bilo mjere, kako nije kažu? Nije bilo mjere nikako, ne moja, ne. A opet najteže je bilo tada, kažu, ženama, majkama. A šta ja znam? Ale dobro je. Hoćete li kafu da ja ispijem? Nemojte, hvala. Hvala. Hoćeš šta jesti? Neću, svratio sam, ja sam već bio pošao dalje za poslom, što imam još u planu. Kad, kaže, da te odvedem još do Osmana, da upoznaš Osmana. Eto. Najstariji je, kaže, ovdje u selu, od muških. Jasno. Evo, saznali smo. Najstariji, a najlipši. To, i to. Nisam upoznao druge, nemoj, ja nisam, ne mogu biti, znači, objektivan. Nećeš naći niđeg. Ja samo Muju i tebe sam upoznao, znači ja lijep sto obojica. Muju od mene mlađe 2 godine. Evo harmonike. Znači harmonika je stara koji vaš brak. Starija možda. Starija. Starija od mene. Univerzum.
Jesi li ikad naučio išta svirat na njoj? Ne sviram dugo, svirao sam ono kad sam bio mladić, varao cure. Šerbo je to. A, šerbo. Mogao s šerbo, nisu da probati. Ja hoću ovo, zato sam ja donio. Pa ne, ja ne sviram, ima 10 godina. Aj, sad ti zasvirati i zapaja za drvi. Ne znam. Da je debola, a bujrum. Moj, osmena ga. Mogu ja ovo držati više. Više, jel da je gotovo? Ne mene više držati. Dede zrvanja, da vi čujem nema, sad. Nema kuveta više, kaže. Ne, ima ovo želje, ima on sve. Hoćeš, ne ješ dok vam hoćeš. Pusti. Ne ješ dok vam hoćeš. I veliš da je u flašu zatvorila. Šeitana, žena. A nije mi to ispričao, šta je to? Pa jesu, šeitana veli, aj uđi, aj uđi, ne mreš ti uđi, ne mre ona, ona ušla i ona ga zatvori. U flašu? U flašu, nije šeitana. A, prevarila ga, a prevarila ga, to je priča. Veli, hođa nije mogao toliko godina, žena. Nisam ja ovo, ja sam to zaboravio. Deti, hajde. Možda nije ni naštimana, jel? Dobro. Nisam ja, to ima 5 godina. Jel nisu ruke naštimane? Ma nešto ga, ovaj kuči. Gde je harmoniku moja? Gde je ono? Ne znam. Gde je ono imao, ne imao, svejedno mi je. Znaš o tu? Ma ne znam, nisam se zaboravio. Što bi rekli, zahrđalo se. Zahrđalo sve moje, brate. Ne znam, ne znam. I dede, rec, koliko je godina hoda ga nju šeitana? Nije mogo, nek žena, odjednom. Pa hoda godinama ga nju da uđe nići ovo, ona... Žena... Ona za minutu, jel? Ona za minutu, jel? E, ne mreš ti ući, ko ti je to rekao, kakvi? I on uđe, ona zapoje, e, neće. Znači, ovo je teško, nema. Znači, što si ušao, ušao si? Ne mre, moj, vrate. Povođa mladost, ej. Jel? Godina mi žao nije. Godina mi nije žao. Al sam blesav, al sam blesav. Malo... Jao, jao, jao. Da, ona je neki dan plakala, ja počeo pijati, ali sam blesar što za tobom dane gubnice, ne nađem drugu pa da ljudi, a ne suze te čuga. To se radosni. Pa ma sam pri... Tako je mjesto. I bacan hoće, hajmo, hajmo da vlaši dovesti one mlade čomata da im posluži malo, da im ona, da im lože vato, da pravi hranu, one se unređivaju. A, kako beso, je svidio kako beso zarijeva? Pa zna, beso sve živo. Jesi zapamtio besu kad je bio dijete, jel de? Kad se je rodio? Ko će znat, uvijek je bio brabo i dječak kad je bio. Aha. Pa da. I sada, ovo da, ne znam gdje on je radi po šumi, da je drva para, šta ja znam što radi. U penziju. Pečate udara, jel? U penziju. Ja mi ide ušao u penziju. Znaš ono šta će... Šta će od tim... Koji je sobort, koji ne... Pa da, koja je za sić, koja nije. Paro se nekim... Jes, jes. Zane pjeva, ja i draga jednoga zamana rodi, ja i drage jednoga zamana rodili su godinu dana. Pa ja stari 10 godina. Boga mi ti pjevaš? Pa, Boga mi... Pa da, ona... Ne izgleda, ili? Pa, ne. Mladi. Ne smijem, nemojte me, nemojte me, da se suzdrži. Vene ga, on je sad ostao i isto še tako je ovaj komšin. Ne smijem ništa reći, opsovat će i meni. I skapi jedno na ex. Pa znam ja, što ti se zabavljaju. Kaže, iscurilo ti ulje iz motorke. A? Ulje iz motorke iscuri sve. Ko je stavio na tom motorku? Pa ko je stavio, maca? Pa tvoj ti. Ja, maca, Majan, tvoj brat. Pa to je sve. Brat, on je to nešto, meću ulje, meću ovo. Evo, krenuo sam ja liša. Da je sve izašlo. No, nije baš sve. Neko je. Da je bilo još bi teklo. Osmane, kako penzionerski dani? A? Kako prolazi, reko, penzionerski dani? Zaletiš li se ovako, šta radiš li još? Jesi ti čuo ikada kad pušće kokoši iz čumaza, kako najhovore, viće, kako ko?
Ej, dobar si mi u ovoj osmane. A sve moje vrata, sve su me zmijekla, i repate, i one, one... Bonogi. I krilate, jel i... Sve, sve. Sve, sve. A, ima nešto još, jel? Neću ni ja još dugo, evo, još da se pozdravimo. Neću. Ne, nemoj, evo, idem ja, odo, moram dalje na put, Osmane. Gdje ćeš, eto, hajde. Hvala ti da si mi živ, izdrav još 105 pa opet. Hvala, idite mi kad sam usliku. Jesam. Znači, i drago mi što ti je sestra bio. Ne daj na ani slike, neće na šećer da djeca ne kradu. Aha, neće se izmanuti, ne sekiraj se. Nađe me na onaj telefon, oto, tata brada. Tata brada, ja nađem to čitam, volim gledati. Eto. Znači i o to ću gledati. Ako Bog da. Bože života, zdravlja. Puno sreće i zdravlja i još veselja. Veselja, da. Da budemo sve živi i zdravi. To u godinu, ako Bog da. Vi ćete na ufotkani. I ja i ti, brat. Veso, hvala ti za veoma zanimljivog sagovornika, veselog. Ja sam ti rekao, pa neću ja tebi svagdje budu. Dobro se ti krećeš. Dobro se vi kređete. Koliko već je od mene? Koliko sam narastao? Maša, a ti još rasteš? Još ja rastem. Ja. Svaki je dan litra vina, mesak, meza i dobro. Dobro. Pa rekao mi doktor. Malo ti. Jesi ti pio Ivo kad bio malo, kad nisam nikad te izbio. Što puta je skopanio? Ko je? Kaže, ošao u kafanu i gazde pitu u Njemačku. Koliko je tvoj pazar? Ne. Veli toliko. Ja sutra dolazim od 7 ujutru do 11, sve plaćam. Eto to, ispričaj čovjek. Da je tako bilo. Svašta bilo. Samo za pijano Osmana. Dolazili iz Sarajeva, dolazili pjevači, pjevaljka, nešto. I hoće se sa mnom tući, ja ne dam da prekini. Samo za pijano Osmana, hrka. E, dobro. Imam puno za danas da obić. Ima, ja sam ko lutajući. Ja sam vam ko lutajući onaj džindas. Znači, danas moram odletiti čitavu krajinu i nazad za Tuzlu. Srebrenik kod Tuzle. Sad ja sam trebao s tobom sada tamo. Idem ja. Kladušu, slušaj. Prepolimo dnevicu i dosta. Prepolio risove, znaš ti gdje ovo radi? A, ne znam. Ubilježe šta će sići. Aha. To sam radio, više ne radi. Sad imam, ja umiru, sad imam penzionir. Da. Nemoj. Ali gdje je toliko po Femin? Nemoj davat. A ti mene u hal. Neće ovdje govorit o njih. Tako, nemoj. Vidiš, ova sijelca moja. Sve je vidila. Reka, haj, Osmane, vidimo. Evo, pobrkao vrata. Pst, da ne zaboravimo još na kraju napomenuti da ova, kao i mnoge druge, odnosno bolje rečeno, sve naše priče možete pogledati na našem YouTube kanalu tatabrada.tv, gdje svakoga dana imate premijerna prikazivanja svih novih priča. Da, premijerna, prije nego što se prikažu na TV kanalu. Dakle, šta čekate? U dva klika možete nas zapratiti, dati podršku i uključiti da vam svakoga dana stižu svježe obavijesti svake naše nove priče. Nigdje drugo nego Tata Brada TV.